Bog te evo ninja kornjače. Kakvi ovi retardi, druže, alo, nemoj sad da pijem i vas šta O, braćo, napadajte. Jebao sam Bog, majku, pičku. Nemoj ti moj brat da obredi. Može samo picu da mi pojede. Ja ako te pozovem mog CT-a, ti ti ga dajem. On ne može bude dao naše braći. Vidi chat, brate, vidi chat. Sam došli moju zelenu džidu. Michelangelo radi džigibao. A Nižo, morao si da laješ, ajde, moraš. Kornjače, kornjače, velike su klopnjače. Kažem, nije kornjače. Da Sava ulje do na telo, pošto najviše jede govna. Mnogo jede govno. Da, Sava je realno Donatello, Nikola ti si Michelangelo, ti si onaj zeban, a Veljko je Rafael, on sve da bije. Ti si pre Michelangelo. Ja sam glava tima, može. A ja mislim da je veliko glava tim u ovoj priči, on je youtuber. Budala. Ne, pazi, Ali ja sam... Vasa Rafael, jer se on iznervirao. To ti kaži, da. Treba da tako stavimo i sad upadnemo kod nekog sve četvora, da se slikama. Upadnemo kod nekog na server i krenemo pevo Ninja Turtles. Ne, znaš koja je pesma? Sad ću ti pustim. A tačno mislim da znam. Ninja, Kornjače. Ja sam Leonardo. Ti si Rafael, ne seri vaš ovo. Ne, ja sam Leonardo interaktiv, ja sam staložen i miran. To je on. Ti ako si Koja je bolja na ne dve? Što je dao ovo do ovako? To je prvo. ovo prvo, brate, ovo mora staviti. Čekaj, čekaj. Stigo na. Brate, zamisli uđeš na server ovako, ove slike, brate. Trebate sutra, brate, da ih prepadnemo sve. A zašto sam u kuću da nađem ovu sliku? Ninja Turtles retarded. Si staviš više. Evo, čekaj. To su Samo ne plašeći. smije da stavim, pošto imamo matching sliku sa devojkom njegovom. Samo. Si jebo. Kuda? Oooo, braćo, nemojte se svađati, braćo, ja sam ovdje lider ove bagaže. Jo, zvaću učitelja. Dođe se i prije. Da, ga Sava sve neće staviti. A, drugi account, ali Kako si ti pičketina, brate. kako si piđoka. Ovdje na telo pička, nema šta. Izbacite ga napolje, on ne može bude deo naše braće. Vasu, sad sam gledao tu sliku i zamišljao sam njega i kako sam pričao. Ova faca, kaže, ne možemo više bude deo naše braće. Brate, stavi miš na momčadija. Sve slika. Ali ne mogu da varam, Sava me je mnogo proljebate po povodom ovoga. Ovo ne mogu da varam. Rafaelo, smiri svoje žice. Tvoja mama. Ono za ninja koji će da to ide dođe da me spasu. I će ovo je ninja kornjače da te spasu. Ti si u fazonu. Čuje se ovo kad mi dođemo. Ljudi kad pozovu ninja kornjače su u fazonu. Ali kad vidim ja su u fazonu. Ajde uđemo onako u chat da vidimo da li će neko uđe. Ajde da uđemo i čutimo. Imaju velik penis. Pa niko ne priča jebati. Ali možda će da dođu. Evo smo. Imam jako lošu ideju. Sad ću da popijem ban, ali nema veze. Ne. Alo! Join VC. Brate, apsolutno ne signarišu. Šta je sve? Apsolutno ne signarišu, brate. Ovaj otac nas upute, odgovara nam na poruke. Donatello dirate April reaguje. Kako su mi krastavice.
imate moj respekt, brate. Hvala, brate. Kakvi ludaci, majka, ja rođim. Kakvi ovi retardi, druže, alo? Alo, nemoj sad da bijem i vas četvoricu, petoricu. Braćo, napadajte. Nemoj sad prebijem i pacova i šipedera i vas petvoricu. Aha, gdje vam je Splinter da vas Splinter je umro. Splinter je dementan već jedno 20 godina. Ubio ga Šredera, eto. Koni uz nas da ubiju Šredera. Pa valjda smo ga ubili već, jebote. Čuti grohote, niko ne zna. Minđela i mlađa i za njima glavić tu. Čekaj, gdje je Sava? Evo ga. Vidio neko Šredera, alo? Izgubili smo oca, postao je dementan, pobegao je. Ajde, sad će ga Evo tamo, ajde. Našeg oca senseja. Gdje je tu do tela, bre, alo? Evo ga. Ja neko bude našeg senseja. Dementan pacov, šeta, unokolo. Braće, ovi nas ne jebu ni 2%. Kako svi čute, brate, čekaju da izađemo. Ajde, jebit se. Krajnje bezobrazno. Ovi se svađaju, kaže, skontali smo da si se zaljubio u oca, kaže, ja ga bar imam. Hello, Chuck Norris, my name is Boris. Ajde, U čat što se piše kako smo mi ušli svi. Čekaj. u nju. Ne, gdje? Uđem u voice chat, ajde. Izgleda kao one slike što te slikaju u zatvor kad odeš. Evo, bog te evo ninja kornjače. Da li ste vidjeli našeg dementnog oca? Tijelo Leonardo, šta je ovo? Tu smo svi, na ovu smo svi. I ja sam Splinter, stani, ja sam Splinter, sad ću ja. Oče! Našli smo ga, braćo! Oče, sensei, to ste vi, konačno. Tebe. Tumori su dobro. Hoćemo u Hoćemo realizaciju. Bukvalno je kanal, brate, to je naše mjesto. Ajde, Rifu svi. samo traži od tebe. Koji riše Ja sam tako dobar lider, brate. Ja i moja braća tražimo da stojne Svi bići. Moj sensei ga svi. Šute. Koliko ljudi? Ko je došao? Aki, dobrodošao, Aki, ovo je sad naša Naša teritorija. Ovo je naša kanalizacija sad. Smrdili smo već gotovo. Čovjek buraz ostao bez teksta, brate. Znaš, evo ti. A, uplašio se usrce. Ajmo u Watch 3. Ajde da napadnemo. Idemo u napad, Ajde. Evo su ninja kornjače. Alo, mogu ja da budem kornjače. Ajde bre, daj bre, do tamo. Jebam sam bog, majku, pičku vam jebu. Bre, ti, nemoj ti moj brač da vređaš. Evo, otišli si. Svi su usrali. Ajde dole bre, ljudi, jeste normalni? Koja je razlika, zašto mijenjamo voice? Imam kurac po teleću nogu. Ajde idemo u voice chat. Sensei nastupio. Šta se dešava, jebate? Ju, šta ga narod? Kako su braće Nidle Kornjače, a? A, braćo, predstavite se. Okej, znači, Mucer. Jebimo mater Michelangelo. Bre, Michelangelo, tupa me jel. bre, evo pustim sad, znači, Rafaela na tebe. A šta da pustiš, možeš samo picu da mi pojedeš, majke. Ja te pozovem mog senseja, ti si ga dajem. A idemo sad dole. Ajde, idemo u napad. Ništa, idemo u napad. Zonu niko se Zašto bežite? Zašto bežite? Braćo, Evo ga ovi štakori ušli. na položaj. Imam kurac po teleću nogu. Ajde pa čovjek brškan, majku vam jebu. Alo bre, zašto beže? Mogu da beže, ali ne i da pobegnu. Tako, idemo u napad. Idemo za njima, Idemo u braćo. napad. Napad. Alo bre. Michelangelo radi džigibao.
Treba nakon niti... Ju, što izišava, jebote. I opet svi beže nas. Brate, ništa, moram sa braćom, a... Braćo, morate da me obavestite kad bežite. Gdje bežite, bre? Alo, bre. Ne, bre, možda mi John daš moju, bre, zelenu, bre, kitu, bre. Sam daš mi moju zelenu džidu. Uvajte me za zelenu džidu, bre, vam jasno? Ko sme šah? Čekaj da vera Michelangelo stane. Au jebote, meni je šah za BC od Discord stane, malo stane. Au jebote. Ja odu u Makarsku zato što vi, fuj, smrdite ko da se posrao neko. Braćo, a kako se to bez mene okupljate? Radoje. Ode. Ja vidi chat, brate, vidi chat. Jeste vidjeli Shreddera možda? Ili našeg dementnog oca. Znate ko je bre Shredder, onaj sa maske? Michelangelo, što ti meni bre psuješ familiju bre, jebem li ti sve. To nam je neprijatelj. Sandvičar, brate. Mi smo Ninja Kornjače protiv SNS-a. Vidio Shreddera? Ideš je glaca. Braćo, u napad. Ne postavljajte pitanja. Ja se izvinjavam u ime moje braće. Mnogo ste napadni, bre. Otišli. A Nižo, morao si da laješ, ajde, morao si... Od ovaj kurac napada mi napad. A što neće Čaj. pričati s nama, tvoj drugari? Čo je ovo? Mi se borimo protiv SNS-a. Da. Zašto uvijek se priča s nama? Očuti, on je sandvičar, ljudi. Braćo, on je sandvičar, napadajte. A samo tražimo server da niko neće pričati, čaj. Što niko neće pričati s nama? Čajo, šta nama fali? Šta nama fali osim oca i majke? Čutite, braćo, čutite, tišina. Budale nekulturne, izvini, Čajo, priče. Koji se radi brate u novu, brate? Jebote, Michelangelo, samo lol pričaš, jebote, lol da te jebo. Ćemo prvo malo se dopisujemo. Ako se ti da... Ma, ode on, jebote si. A sumno jebi. Zašto takva reakcija? Dolazimo u miru. Možemo ti igramo s vama s kog je bio. Ajde. Što me ja tiče. Ajde. Ajde.